post i po. Šta drugo reći, šta bi god rekao, malo ću kazati o tebi. Koliko si donio u ovom sportu. Ide Bake, ide Garonja. Selo je tu, ili tako selo? Uz Baketa. Pozdravimo i Muju Hrvačića publiko. No ženo Mujo gore, digne ruku Mujo. Tako je, Mujo pozdravlja grmeći publiku, pozdravim i njega publiko. Tako je, sportski pozdrav. Jeste li vidjeli kada si Stipo šapnuo svome biku nešto? I bik je odmah krenuo, može lepo u samu borbu, publiko nagradimo u borbu teškaša. Krmeš 2022. godina. Možemo li pozdraviti i nagraditi? Kike rekao, Bake ide dalje u polufinale sutra. Pozdravimo Vuju Hrvačića, njegovog Baketa Stipi, više pa želimo sreće, tako i pozdravimo Stipu Bilandžiju. Što se tiče Garonje, više sreće drugi put.